Ovo je treća redovna akcija koju realizujemo u saradnji sa Transfuzijom Kruševac. Mislili smo isprva da neće biti dovoljno davalaca usled vremenskih prilika, da kažemo, i temperature, ali evo, do sada je 12 časova, imamo 37 davalaca i očekujemo da će taj broj do 15 časova biti oko 50 ili 55. Sve protiče u najboljem redu, davaoci su se odazvali, takođe imamo značajan priliv novih davalaca i sve protiče kako treba. Svakako hvala svim davaocima i pozivamo ih za sledeću akciju koja će se organizovati u oktobru mesecu.